Si stavio? Krco, da li ti znaš zašto sam ja spokojan čovjek? Ne znam, Mile, ali dok ovo ne popravimo, ja nisam spokojan čovjek. Vidiš, to je zato što sam ja postigao unutrašnju ravnotežu. Da, a ta unutrašnja ravnoteža je posljedica činjenice da sam ja u skladnoj emotivnoj vezi sa Danom. Pa da, s obzirom na to da ste se 20 godina krili od tvoje dominantne majke i da kući nisi smeo da pisneš da imaš devojku, onda ste stvarno vi jedan od najskladnijih parova koje sam vidio u životu. Vidiš, ja Dana kad ode na putnik, ako ode na nekoliko dana, ja uopšte nisam ljubomoran, zato što je naša veza zasnovana na bezgraničnom međusobnom poverenju i uvažavanju, a tu postoji još jedna mala tajna velikih majstora. Aj, prosvetli me. Šta ima svaki majstor? Šta? Pomoćnika. I šta, ti imaš pomoćnika? Da. Malog, plastičnog pomoćnika na baterije kog Dana svuda nosi sa sobom. Misliš na... Dana? Ko bi rekao da je Dana tako liberalna? Vidiš, to je prava reč. Čekaj, a i tebi ne smeta i ne pravi ti pritisak to što moraš da se takmičiš sa tehnologijom? Ma tehnologija je tehnologija, a ljudski faktor je ljudski faktor. I Dana to samo nosi okolo naokolo. Pa ne, nosi okolo naokolo. Znaš, neke zemlje malo čudno gledaju na mog pomoćnika. Recimo, arapske zemlje, tamo ga ne nosi. Pa kako ga prenese? Pa tako što ga stavi tamo da ga niko neće tražiti. Dana? Da, ja ga lepo pripremim, dam, kažem, izvoli Dano, ponesi tvog Lemija. Lemija? Ja sam Mile, a on je Lemi. Mile Lemi. Još smišljati duhovite nadimke. Mislim, njegov pravi naziv je Intruder 2000, ali mi mu tepamo Lemi. Da. I onda ona lepo kad se spakuje, ja dođem i pripremim Lemija, dam Lemija. Ona kaže, Mile, da li si izvadio baterije? Kažem, Dano, izvadio sam baterije. Ona kaže, Mile, da li si sigurno izvadio baterije? Kažem, Dano, izvadio sam. Nežno je poljubim i kažem, Dano, lepo se provedi sa Lemijem. A zašto vadiš baterije? Pa zbog rentgena. Bravo, Mile. Iskusno. Iskusno. Aj mi sad ti iskusno dodaj 9. Evo, Mile. Put do Dubaija će trajati oko 5 sati. Nadam se da ćete uživati. Vaš pilot Viktorija Babić vam želi ugodan let. A moja asistentkinja, kopilot Živković i ja ćemo se potruditi da stignemo na odredište na vreme. Asistentkinja Živković, znaš šta sme... Dobro, bebo, nemoj da se stresiraš uopšte. Dobar dan. Ovo su tvoji omiljeni letovi. Dubaj, 3 dana rokačine, onda se vraćate u polupraznom avionu uz neviđeni mamurluk. Šta ti uživance, šta te briga? Meni je svaki let isti. Ne, nije svaki. Ste dobro? Ste dobro, Dano? Dobro sam. Kako maj... Čujete da nešto zuje? Ne čujem. Zuj nešto, Dano. Ja ne čujem. Baterije, Mile, mrtav si. Dano, izgleda da vi zujite. Nisam insekt, ne zujim. Zujte, Dano, čujte šta vam kažem, zujte. Ne zujim, ne čujem. Zujte, koji insekt? Samo trenutak. Dano? Šta zuji? Pa sad nema ništa. Dobar dan. Kad ništa ne zuji. Pa mogu sam da se zakunem u rođenog brata da nešto zuji, Dano, pa nisam lud. Čekaj, ti uopšte nemaš brata. Pa nemam, ali da imam, ja bi mogu da se zakunem u njega. Ti kakvo zujenje. Zuji tebi ušima. Izgleda. Nije ti baš trebalo ovo sa asistentkinjom Živković. Kad ti budeš prestao da smaraš to Medenom, prestao ću ja da te zezam. Ja nisam ni pomenuo Medenu, ti si pomenula Medenu. Ovo stalo Medena je prošlost. Jel ti kapiraš da si ti sad pomenuo 3 puta Medenu za 2 sekunde? Pa da, ali si je pre toga ti pomenula 2 puta. Ja? Da, a na kraju krajeva ona me više ne zanima i ja sam nju prevazišao. Ma šta mi rečeo? Da. Aha, nije nego. Keve mi bre, Keve nevenke, a? stvarno sam je prevazišao, ja mislim bre, ja mislim da sam
sebi otvorio neka nova vrata. Čak sam počeo i da sanjam i to znaš kakvi snovi sam počeo da sanjam. Nisam sigurna da me to sad baš zanima. Hvala ti. Ne, veruj mi da te zanima. Slušaj, da ti kažem. Vidi ovako. Ležim ja u jedan ogroman krevet, onako, baš ogroman, sa pink posteljinom. Svilenom, pretpostavljam. Za kakvu drugačiju? Ovo obećavam. To ti pričam. I pazi sad. Ovo mi je prvi put da letim za Dubaj. Znaš koliko sam uzbuđen? Strava si. Dobar dan, izvolite. Znaš, ja kad prvi put idem u neku zemlju, ja volim da naučim sve o toj kulturi u koju dolazim. Znaš ti koliko su Kamile nevjerovatno zanimljive? Znam, Stanko, znam. Idem da jašem Kamilu, da snimim vlog o tome, ali pravu, ne ovu sa slike. Stvarno? Dobar dan. A, reci mi, molim te, koju jaš? Dromedra ili Baktrijana? Ja svašta pitam, naravno, Dromedra. Dobar dan. Baktrijana se nalazi u centralnoj Aziji, a Dromedra je u Emiratima. Molim te, nemoj mi zameriti, Anđelo. Evo, jel ti znaš da su one u suštini rođaci lame koja se nalazi u Južnoj Africi? E sad, Miloje, molim te daj ovom gospodinu s naočarima kafu. Kako da vam kažem, beba, here Danas you je are. Miloje neraspoložen. Kom s naočar? Sve moram sama. Pa ne možeš tamo, nego tamo. Okay, please remain calm. Please remain calm. My friend, think about something beautiful, some happy place, you know, pyramids, Tutankhamon. Oh, everything will be all right. A, no, čuješ? Ne čujem. Kako ne čuješ? Pa opet nešto, čuješ ga? Ne čujem. Da, no. To ti zuješ? Možda zujim, možda ne zujim. Zašto zuješ, da? Everything will be... Zuji mi se. Šta ti se Sam zuji? Dano, da, nemoj pomisliti. Dano. Miloje, tebi definitivno nešto zuji u ušima. Šta mislim? Ljubite, beba. Here you are, sir. I sad pazi. Pazim. Padaju njih dve kod mene u sobu i sedeju kod mene na krevet. Svaka sa po jednu stranu, a ja tako u sredinu. Jasno, one se rasporedile. Da bom. razumem. Dobro. I šta kažu? Pa, ne kažu ništa, više komuniciraju onako sa taj, znaš, devojke što imaju taj znakovni jezik, onako. Kako ne, one kao body language i to. Da bom, da. Naravno, da, jasno. I onda? I onda, ja tu krenem tako isto da komuniciram s njima. Jel? Piraš, Dobro, da. I onda mi one skinu pantalone. I šta kažu? Šta kažu? Šta kažu? Kažu... Wow! Wow! Da, bre! Pa- Wow, Goksi, wow! Kao i sve do sad. Pa svaka čast! Pa? Svaka čast, Goksi, wow, a? Pa mislim, one su neke studentkinje, jel? Mislim, rečnik im je onako vrlo sofisticiran. Pa da, pa studentkinje, šta će budu nego studentkinje. Naravno, brusačkinje, da. Dobro, To. i? I ništa tu. Šta i? Krenemo da komuniciramo, kapiraš? Da, pa ne bi kapirala, pa ti jedino možeš da komuniciraš sa dve ribe istovremeno. Samo u snu. Dobro. Ne, ti možda veruješ ili ne veruješ, ali ja ti kažem, mislim... Kako ne bi verovala? Pa gledala sam taj film, šta ti je? Izvolite, da li si znala da je Kamila dalji rođak lame koja inače živi u Južnoj Americi? Izvolite. I za razliku od lame, Kamile nemaju 3 želuca. Jednostavno nije im potrebno, zamisli. Slušaj, imam jedan lud plan. Ne znam stvarno zašto ovo radim, ali ajde. Izvolite. Meni je potrebna pomoć oko vloga, okej? Ne mogu sama da se snimam kako jašem Kamilu. Dobro. Pa sam mislila da ti kreneš sa mnom, malo da mi pomogneš. Hoćeš da te ja snimam dok jašeš Kamilu? Da, to sam rekla. Da, naravno, mislim, koga bi drugog zvala nego mene. Ko išta bolje znao Kamila nego Stanko Trkulja. Počastovao sam Anđela i sa zadovoljstvom prihvatam tvoj predlog. Dobro, nemoj samo da zažalim Stanko, okej? Ne, nećeš, verujem. A posle možda možemo da gledam, izvolite, kako ih potkivaju ili tako nešto, znaš? Mislim, oni imaju to Kamilje mleko. Isto to je vrlo specifično, da mogu da pomuzu Kamilu. A to je dobro za sapun i za ten, taj koji ti imaš. Da. Veruj mi, to možemo isto u njih da... Dobro. Emirati, bebo, Emirati, napokon, jao. Dano, znate šta znači to? Zemlja
strogog morala ispod kog divlja najluđi noćni život. Pa to je zemlja peska koja ti nežnog lica tabane dok se prevaljen šetkaš bezbrižno posle nekog aftera. I zemlja nežnog zujanja metroa koji se podlači pod ovim sjajnim Velegradom. Pa ja kao da ga trenutno čujem bukvalno Ja ne čujem ništa. Dano, ti zuješ, definitivno ti zuješ. Ne zujim. A tu si pored mene, nemaš šta drugo da... Samo trenutak. Si dobro? Jesam. Ništa ne zuji. Da sam ja lud, šta se ovo dešava? Tebi zuji ušima. Rekla sam. Mile. Nema ga. Šta je bre ovo, Viktorija? Gde su ljudi? Stanko i Anđela već otišli da jašu Kamile, a beba i Dana još nisu ni došli. A, jeli? Taman, da ti ispričam šta sam sanjao noćas. Slušaj, sanjam ja, vidi, ležim ovako ispod neku palmu. I onako opustio sam se i u tom trenutku ko dolazi. Dve devojčice obučene kod crven kape. Ja onako ležim i... Izvini, molim te što te prekidam. Stavi sad tu zarez, zato što ja sad moram da krenem, ali čim ja izađem ti nastavi da pričaš kao da sam ja. Važi? Dobro, čekaj, stani, gde ćeš? Imam neko organizovano plivanje s ajkulama. Sajkule? Čekaj me, pa ne hoće da izvedu. Ja sam to radila već 3 puta i veruj mi, odlično je. Over. Bebo? Dobar dan. Bebo, šta se tebi desilo, brate? Pa ne znam. Hoćete prvo da čujete lošu ili dobru vest? Pa ne znam, ja sam nešto u fazonu dobrih vesti danas. Daj, pucaj prvo dobru. U tom slučaju, sa mojim ušima je sve u redu. A šta nije bilo u redu s tvoje uši? Ma sve je bilo u redu, nego sam ja mislio da nije, razumeš? Uši ko uši, brate. Pa to ti pričam. Dobro, ajde kaži tu lošu vest, pošto sam ja krenula na plivanje s ajkulama. Dobro, loša, ide, stiže. Ajmo. Uhapsili su Danu. Dobro, ajde sad, kaži šta si joj uvalio da šverce. Ja? Ne, ovaj put ništa, kunem vam se. Dakle, mi smo samo išli kroz ovaj senzor i ja sam naravno prošao normalno. Kad iza čujem Danu, i onda se ispostavilo da ona u stvari ima ovaj vibrator. Dana ima vibrator. A da, i odmah su je skembali, vode tamo u zatvor i sad ja čujem nekog Arapina koji se dere nešto Dobro, šta to znači? Pa vidi ovako. To znači ovako, kad se ovako po hinduizmu spoje dva tela u jednu dušu i ta duša onda ide u vertikalu transcendentalnog puta. Pa otko znam to, ti stvarno misliš da ja pričam arapski. Kako mogu da znam? Samo sam čuo tog Arapina se dere Intruder. Intruder 2000. Intruder 2000, to je sve vreme govorio i to ovdje, znači kad ti nađu Intruder 2000, tebe onda skembaju ti, mislim te skembaju te i ideš na doživotnu robiju. Pa dobro, bre, čekaj, što ga nije sakrila negde? Pa sakrila ga je. Gde ga sakrila? Pa... Šta? Pa tamo gde sunce ne sija. A gde sunce? Lažeš. Pa čekaj, kako su ga našli, kako tu sakrila? Pa tako što nije izvadila baterije. Kakav danak dano neiskustvu. Ja uvek prvo izvadim baterije. A i ja isto. Čekaj, bre, otkud njoj vibrator sad, Viktoriji? A što ona ne bi imala vibrator? Zato što je bebo Viktorija, ako nisi znao, ni podaštavač muškaraca. I zato što, ja mislim i da je lezbejka. Pa dobro, ide lezbejka, čovječe, šta potrebno? Ti znaš da tržište vibratora danas zavisi samo od količine lezbejke na ovoj planeti. Zašto? Zato što svaka ima po 3 komada minimum. Pa ne znam, ove sinoć su se meni u san javile, nisu imali nijedan. Pa to je zato što je to bio san, bebo. Pa da. Ali ću ja zato da im kažem sljedeći puta koji imaju slobodno nek ponesu i nek ga iskoriste. Odlična ideja. Da. A i šta će im vibratora koji imaju mene? Pa zato što je njih 2, a ti 1. Ali dobro, ja sam sad neću da te tu pun. Nego, kog si? Izvini. Kolega, Kaži. ne bi da te prekidam, ali vidiš, ne znam da si zaboravio. Našu prijateljicu, dobru prijateljicu, koleginicu, Berserku Danu su zauvek zaključani u zatvori. Kako ćemo da im pomognemo? Da. Pa dobro, šta da radimo, bre? Pa ne znam, nekako moramo da joj pomognemo. Pa da zovemo nekog. Pa Kog da. imamo u Dubaji? Znam. Koga? Šeherezadu. Eto, s tim što to
nam baš i ne pomaže mnogo zato što Šeherezada je ovdje ilegalno. Ali dobro, ne. Imamo Šeherezadinu sestru. Tačno. Ali, to je još prvo, jer nam to još manje znači, znaš, zato što je ona ovdje, osim što je ilegalno, ona je i maloletna. Čekajte, pominjali ste onog mog prethodnika koji je otišao za Dubaj da tamo vozi za neke velike pare. Aca, zovi Acketa, Aca, da. zovi Nema šanse da zove Macu. Aca je otišao u Dubaj, nije me ni pozdravio, otišao je, nije se ni javio, neću da zovem njega. Gme. Pa dobro, Goksi, ništa. Ajde, idem ja onda polako da tražim neku novu perserku. Čekaj bre, čekaj, stani. Ajde idem da nađem Acu. I nemoj da Aca vadi baterije. Mislim da ću da ga ubijem. Koga, Dano? Samo ću da ga ubijem. Dobro, vidite, nemojte da prenagljujete sad sa odlukama, zato što sad je sve u redu. Bilo je na trenutak malo napeto, ali vidite kako je kapetan Aca uzeo pravdu u svoje ruke, izbavio vas iz kandži nepravde i sad ste normalno, lijepi, zdravi, tu, veseli, mislim, hoću da kažem, nekako ste... To je sve... Dobro, bebo, ostavi ženu na miru, vidiš da je još u šoku od... To je tu tausend putu. Čuo sam se s Acom. Sve je nekako delao nekako... Nije to... Ko je nezainteresovan. Ja sam ono kao bio u fazonu, brate, a on kao, ništa, brate, čujemo se kad dođemo u Beograd, kada vidimo se, kad dođu žena, deca, pa ono, nije bilo... Bebice moje, pa vi ne znate šta se desilo, sve što ste propustili, pa to je bio spektakl. Prvo smo mislili da sa mojim ušima nešto nije u redu, ali onda se ispostavilo da je sve u redu. Onda su uhapsili Danu zbog šverca ovog intrudera... Ovo je 2000. Da, 2000. I onda smo mi uspeli nekako da uhvatimo kapetana Acu, da on nju izvuče i on je uspeo da izbavi i baterije, a i nju iz zatvora. Ali što je najvažnije, s mojim ušima je sve u redu. Eto. Samo sekund, izvinite, ti vidim što. Kakav je to miris? To je tvoj parfem? Stanko? Odličan izbor. Sviđa mi se. Viktorija, ne razumiš. Šta? Dobro večer. Dobro, zdravo. Daj be, hoću ja taj parfem, šta je ovo? Nećeš, veruj. Hoću vidi kako mu prilaze sve ženske, kako se taro od njega... Nećeš, bebo, veruj mi, to nije parfem. Nego šta je? Obećala sam da neću nikome da kažem. Nikome možeš meni, ja sam beba. Mislim, meni ako kažeš to je kao da si rekla grobu, bebo, verujem. Slušaj, imali smo jednu malu nezgodu na safariju, okej? Ja sam pozvala Stanka da mi pomogne malo, da me snima dok ja jašem kamenu. Da. I sad, pošto ne mogu sama da se snimam normalno. Ali bilo je neverovatno. Znači, ja na Kamili, outfit gori, zalazak sunca, nepregledna pustinja, Stanko koji traži idealan kadar. I sad Stanko se izgleda našao baš iza Kamile u trenutku kad je ona... Kom trenutku, bebo? Ispustila gasove. Ispustila gasove? Da. Izvini, moram sam da nešto... Dobro, Dano, nemojte da ste na kraj sredstva, stvarno. Pa dobro, mogu je bar malo da kažeš da mu nedostaje. Znate šta je sve moglo da se desi? Mogli ste da ostanete tamo doživotno da robijate, pa onda Jadan Mile mora Josifa da vas pitava sam do kraja života. Jadan Mile? Samohrani otac, pa Jadan Mile, što... Mislim, jeste on zaboravio da izvadi te baterije, ali dešava se, čovjek zaboravio, pa nećemo valjda da mu sudimo sad. Šta sad? Eto, mislim, ko radi taj greš, jel tako, Goksi? Pa da, naravno. Naravno. Slušajte vas dvojica. 3 dana u arapskom zatvoru su od mene napravila psihopatu. Vidite. Tako da ću sada nešto da vam kažem. Ako me ikada do kraja života budete zezali za ovo, ili ako bilo ko van posade ovog leta bude saznao za ovu jednu malu neprijatnost koju sam ja doživela, izaći ću
nas na komade i baciti kroz prozor od aviona u Sredozemno more. Komadić po komadić. A što Sredozemno, Dan? Zato što preko njega prelećemo. Hello! Ali, Dano, ne može da nas bacite kroz prozor aviona, pošto se prozori aviona ne otvaraju. Mislim, prosto to nije po propisima. Razbiću prozor. Ha. Bebo, si čuo šta se desilo Stanku? Šta se desilo? Kupio parfem, on je bar nešto profitirao od ovog leta. Bar neku korist da ima. To nije bio parfem. Njega je pokušala Kamila voliti. Da. Pa šta misliš? Da li će mi se javi kad dođe u Beograd na odmor? Mislim, ipak smo mi bili najbolji drugari tolike godine. Joj, Gorane, molim te, stvarno moraš da prestaneš i da kreneš dalje. Aman, čoveče, dosta kukanj. Pa krenuo sam dalje, neću, Pa brate. kako si krenuo? Pa, eto, počeo sam da sanjam i sve. Razumeš? Uradi nešto za sebe. Svidao Stanka? On čovek kupio novi parfem, osvežio se, on je druga osoba, čoveče. Aman više. Nije to baš novi parfem. Znaš? Izvolite. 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 Ne želim sendvič. Neću ni ja. A molim Stuarta Petrovića da otvori zavesu između ekonomske i biznis klase. Zamolio bih Perserku Andrić da dođe na početak biznis klase i da se okrene licem u pravcu kokpita, ali tako da joj svi putnici u avionu vide leđa. Dakle, da dođe na početak biznis klase i da se okrene licem u pravcu kokpita, ali tako da joj svi putnici u avionu vide leđa. Ja ti kažem, Krco, Lem je idealan pomoćnik. Prvo, ne možeš da budeš ljubomoran na njega zato što nije živo biće, a drugo, služi svrsi. Ne znam ili šta da ti kažem, stvarno nisam pametan. I znaš da postoji razlika između letova na koje je Dana ponela Lemija i letova na koje Dana nije ponela Lemija. Evo, ja sam iskustveno utvrdio da se sa letova na koje je ponela Lemija Dana vraća mnogo srećnija, nasmejanija i da me mnogo više voli. Ko bi rekao? Da, i to ne samo da me mnogo više voli, nego je mnogo spremnija i željna je ljudskog faktora. Da ne poveruješ. Jo, evo je, gledaj sad ćeš da vidiš koliko je spremnija za ljudski faktor. Gde si, ljubavi moja, gde si? Krca! Tačno. Ma veži se s nama turbulentno.
samo kaži